da ne nabrajam sada. Dragi prijatelji knjige, najbolje tako. Pa prvo dve šale, a možda i ozbiljno, molim vas, nemojte da dajete vaučere za kratku priču. Nagrabusit ćemo Deksa i ja, pošto već i ovako ljudi sami od sebe vole jako da pišu, malo čitaju, to smo napisali ovime, a za ove koji su dobili nagrade, to su već kolege, pisci, to su prepoznatljivi tekstovi, da vam se u moru ambicija i lepe ambicije i lepih želja da se nešto napiše, a bez nekog velikog umeća, odjedan put pred vas isplivaju oni tekstovi zbog kojih se ovim poslom i bavite, a taj posao je prije svega čitanje, pa tek onda pisanje. Tako da, kao i svih prethodnih godina, ovo su zaista, verujete nam, najbolje priče. Lako smo ih prepoznali, u stvari one su, nismo pronašli mi njih, nego su one pronašli nas. Drago mi je što se ove godine vidi koliko generacijski raspon, koliko ljude interesuje i koliko je umetnost u stvari uvek mlada i koliko je sveža i koliko pomaže toj lepoj komunikaciji. Što se tiče ovog drugog, pošto će iduće godine ovde biti završeno to za sajam, ko zna, možda će ovaj Beogradski sajam knjiga jedne godine da bude održan i ovde u Pirotu, pošto stalno pričaju o nekoj selitbi, ali dobro, važno je da nemamo samo taj sajam u Beogradu, ne bi valjalo, on jeste najveći i najlepši, za nas najlepši na svijetu, na njemu je najlepše druženje, ali da nema ovih sajmova knjiga po Srbiji, neću reći u unutrašnjosti Srbije, nego u Srbiji, ne bi naša kultura mogla da opstane. Važno je da ljudi tamo gde žive mogu da budu na izvoru informacija, da vide dobre programe kakve su svake godine na ovom Pirotskom sajmu i evo da se okupimo, da eto dođu ljudi iz Nikšića na ovaj sajam, da naravno dobiju nagradu. Bilo bi fino da ovde imamo i sad s druge strane, da su juče nam stigli gosti iz Banja Luke, ali njima je pukla guma, tako da nažalost nisu stigli. Ali Pirot je stvarno jedno lepo mesto susreta, književnosti, čitalaca, jako lepo mesto za druženje, za dobra osjećanja, za prijateljstva. I ja gdje god da idem, sa kim razgovaram, uvek kad govorimo o nekim problemima u kulturi, Pirot je u stvari jedan od primjera koji govori da nije ništa crno, nego treba da se radi, treba da se voli svoj posao, i to je već kultura. Tako da ja čestitam dobitnicima, čestitam svima koji su se našli u ovom zborniku i svima onima koji su pisali i na makedonskom, iduće godine čekamo i na slovenačkom, priče da nam dođu, što da ne. Tako da ovaj konkurs pokazuje da i tekako ima smisla, a ovi sad članovi žirija ili neki sljedeći koji dođu će uvijek davati sve od sebe da budu tu, da ih ti najbolje priče pronađu i onda na ovakvim druženjima da upoznaju te divne ljude koji su te svoje priče poslali.